sam Jelena iz Beograda sam i trenutno sam pred modulom 5 u Vudži školi. Na svom putu promene pronašla sam Maju i počela da je pratim, prvo preko YouTube kanala i moram da priznam da je počela da pali neke lampice koje baš nisam želala. Ali malo po malo stalno sam se vraćala i slušala uvek još po jedan video. Vudži škola me izazvala. Maja je napisala u opisu da između ostalog sve može da reši jedna osoba, a ta jedna osoba sam ja. Tako sam i osetila, zakazala sam razgovor. Objasnila mi je koncept, grupni rad, online, i onda je rekla za mene jednu ključnu stvar. Da mora da se radi i da je jako bitno da odlučim da hoću, inače nema svrhe. Iskreno, to mi je baš zazvonilo i odlučila sam. Školu sam prepoznala kao nastavak rada na sebi. Još jedna jako važna stvar za mene bila je ta da nema puno priče. Radiš prakse, ne shvataš sebe preozbiljno i opet radiš i puštaš i propuštaš, a energija raste i raste. Druga bitna stvar je grupna energija, koja nije tu za poređenje, nije tu za ko radi više, ko radi bolje, nego za podršku, radovanje, za napredovanje i oslobađanje. Ovde učim da postavim sebe u stanje mira, da prepoznam izazove i da ih transformišem iznutra. Sve radim ja. Osvešćujem, prihvatam, uzemljujem, nalazim balans, otvaram um. Kapiram da ništa nije sigurno, osim toga da se uzdam u sebe i život i da će sve biti ok. Da sve što se dešava. Srećom, prepoznala sam da radim na sebi, dižem svest i da je to naravno najbolja investicija. A kako radim? Obzirom da sam udata, zaposlena, majka troje dece, moje vreme je rano ujutro. Ustajem u 5.30, radim prakse, pijem čaj, pišem jutarnje strane, pišem dnevnik u grupi, spremam se i krećem u novi dan. To je otprilike od ustajanja do kretanja iz kuće 2 sata koja svaki dan posvećujem sebi. Da, to radim svako jutro. I evo danas je 111. dan, neverovatno. Bilo je dana kada ustanem i dok idem ka kupatilu razmišljam čemu ovo, da danas preskočim, da danas sebe častim. Ali kao da se nešto promeni i evo, toliko dana nisam posustala i vredi svaki dan. Tako niže male dnevne pobede i ne očekujem čuda, ja ih stvaram. Želim i vama koji se prepoznate da krenete s Vudži školom u vaše pobede, na put promene.